Baš moram. Ne. Baš moram. Ne može. Baš treba. Baš treba. Miki, udajem se. Vera, čestitam, nek si ti dočekala. Kako si mi tako, pa ne mogu sad ništa da nađem. Majo, samo sam malo pomirio, kako su bili, samo se mi pomirio. Kako su bili, samo se mi pomirio. Ali ne mogu mi ovako da nađem ništa. Ma ne mogu, lijepo mi vanj pa. Isto ti sve se lijepo reći. Isto sam ti pomirio sve kako je bilo. Ovo nije moje. Ne, meni samo treba tamo da bude do kraja jer sam ja ovdje ne mogu da nađem. Ja ne znam šta ne možeš da nađeš. Šta možeš da nađeš? Ne, tu mi je kozmet, ne mogu. Sve što ali ti je ne bilo. Mogu tako da nađem nikako. Nikako. A šta sad hoćeš od mene? Imam svoj red, imam svoj red. Koji red ovdje? Pa čekaj, možemo mi da pomerimo ovako malo ovdje da iskoristimo. Brate, mogu ja da idem da stavim svoje čakove, ne mogu. Već imaš 18 kvadrata, pa ovdje vidim da zid, šta ti smeta ovo? A ne, ali slušaj, ne mogu, bar znači, okej, do ove crvene majice, ne mogu tamo, moram da stavim džak. Ja moguće ti da ja tebi pomerim, vidi, prvo si sve isprospala sinoć pivom ovde. To nisam ja pila pivo. Bila li je pio neko pivo? Neko je bacio pivo, ne, nije točno. Ne, on ležao tu s tobom s pivom, mi vas gledali, nema veze. I sve ste to isprevrtali. Ne, tu mi stoje stvari, ne može tako da mi stoje džakovi, dobro. Jer ne mogu da se snađem, jednostavno. Stavi te jedan džak ovdje da se osuši veš. A? Stavi jedan džak ovdje da se osuši veš. Ja sam stavio da ti slučaj ne bi kapalo. Pa ja dobro, dok se ne oslušam, ne mogu ovako, brate, ne mogu tako da mi stoje stvari. Hoće skinem ovo? Ne, neću, ne smeta mi majica, što ne pomeriš vamo? Zato što imam još 30 majica. Au jebote, tu što nisi okačio negdje druge, tamo. Zato što nema nigdje sve kamera, nema nigdje drugo. Ima jedno tamo, od Tina do ono tamo. Gde? Eno ti tamo, kod prozora. A jebote, vidiš da mi stoje tu. Pa pomerio sam 30 cm, devojko, 30 cm sam pomerio. Ma nije to problem, ali ne mogu da se snađem. Vidi, gde sad ja da nađem bilo šta? Imam svoje, ali Miljane, ja ne mogu... Jel ti shvataš da je sve kao što je bilo? Nije, nije. Vidi, čije je ovo sad? Sve što je bilo, tako je. Sve što je bilo, tako je. Nije ovo moje, nije. Nije, ne mogu ništa sad da nađem. Ja sam uzeo i pomerio ovako kako je bilo, samo i pomerio u levo. Ovaj džak sam jedini digo. E, ovaj jedino sam ovaj džak. Pa ovo je tvoje. Jeste, ali Miljane, dole su... Jedini sam taj džak. Ne, ne može tako da mi stoje stvari. Ovdje je stavio. Evo, ovaj džak je ovdje stavio. Evo, sad ti je sve kao što je bilo. Nije. Ja uzim i pomerio ovako, Majo. Ali slušaj me, Miljane, razumije se... No šta hoćeš ti sad? Ništa, okej, dok ti se ne osluže, posle će morati da se vrati na svoje mjesto, jer ne mogu ovako da se snađem sa 25 džakova. Isto ti je, Majo, isto, samo za pola metra. Nije. Jebote, ako ti kažem nije, znam sebe, ne mogu da nađem. Stajali džakovi ovako. Ja ih samo gurno ovako. Šta mi dirate stvari? Nije, pogledaj Uroševe stvari pored mojih. Inako sve krade po kući. Gdje je sad da nađem bilo šta? A ne... Ne može ovako! Ne može! Čije ovo pivo? Vidi šta mi je uradio! Vidi! Kraj! Ne može tako da stoji! Vidi, šeširi, kosmetika, ne može ovako. Nakit, sve mi je uništeno.